Najveća imena naše modne scene obradovala su publiku svojim novim kreacijama na 34. po redu Cepter Fashion Selectionu, koji je ove nedelje bio centralna tema svih modnih razgovora u Beogradu, pa i u celoj zemlji i regionu. Između ostalih, svoju novu kolekciju tom prilikom je predstavila i moja gošća. I ovo je prilika da sa njom napravimo kratak rezime onoga što se dešavalo ove nedelje, ali i da čujemo njeno mišljenje o aktualnom modnom trenutku u Srbiji. Sa nama je ovoga jutra modna kreatorka Irena Grahovac. Dobro jutro. Dobro jutro ili dobar dan. Ili dobar dan, možda. Možda i dobar dan. Kako za koga? Pa evo, dogovarale smo se još prošlog vikenda i složile smo se da nije bila dobra ideja da pričamo o reviji, a da ne možemo da pustimo narodu da vidi šta ste to radili. I moram da priznam, jedva sam dočekala da dođe i ovaj vikend i da sumiramo utiske, ali pre toga, koji je vaš utisak kad govorimo o celoj toj modnoj manifestaciji? Dakle, šta je na vas ostavilo najjači utisak? Pa znate kako, ja stalno govorim o tome da je ovo zemlja koja obiluje talentima, ali da nam je produktivnost vrlo slaba. Znači, kada bismo mogli sve te talente da upregnemo da zaista postoji modna industrija, to je bila jedna sasvim druga priča. I evo, pogledajte Italiju, koja je jedan od najvećih izvoznih proizvoda moda. Znači, mislim da smo kao nacija vrlo talentovani, jer tu ima mnogo dizajnera koji se zaista na lep način bave modom, ali smatram da iza toga ne postoje ozbiljne proizvodnje i to je veliki problem. I te manifestacije jednostavno prikazuju taj naš talenac. Nema bajera, ništa se ne dešava, ali dobro, Bože moj, to je sve umetnosti radi. A čini li vam se da se sve više ljudi ovde u Srbiji okreću našim domaćim dizajnerima? Pa ne. Ili je to samo utisak uskog kruga ljudi sa kojima se recimo ja družim pa čujem? To je samo taj vaš lični utisak, jer ako pogledate, Beograd ima skoro 2 miliona ljudi i ako, mislim, jednom kratkom analizom prometa određenih modnih kuća, vidjet ćete da su tu i dalje fast fashion, strani brendovi, nešto što se najviše kupuje u Srbiji i u Beogradu. A kada govorimo o mladim kreatorima, možete li da uporedite kada ste vi počinjali i imali te svoje prve korake i danas kada se počinje? Pa znate kako... Kome je lakše? Pa to zavisi od same osobe. Meni je bilo... Ja sam imala teži i lakši put. Teži u smislu da sam jedno vreme... Radila sam u stvari u dve kompanije. Prva je bila Graham Wolf, gde sam zaradila sa ozbiljnim modelarima i tu sam naučila taj zanatski deo mode. A onda sam imala tu sreću da odem za Istanbul 2001. godine i da tamo radim za najveću tursku kompaniju koja se tada bavila kožom i krznom. I da ne budem sama, da radim u grupi dizajnara iz Italije, Francuske, iz celog sveta su dolazili. Tako da sam ja jednostavno naučila da moda mora da bude nešto što je zaista primenjena umetnost. Moda mora da izađe na ulicu i mora da se nosi. E sad, mislim da mladi dizajneri izbegavaju dolazak u modne kuće i da misle da početak može biti tako jednostavno, mi možemo sve sami. Ne možete sve sami zato što je moda zanat. Znači, potrebno je više stvari na neki način uskladiti. To je dizajn, potrebe tržišta, cene i tako dalje. Danas da biste bili CEO neke modne kompanije, morate sve to da imate u malom prstu. Znači, čak i vodeći dizajneri velikih modnih kuća moraju da poznaju tržište, cene, troškove, plasman, sondiranje svih tržišta. Nije jednostavan posao. A ko je dizajner? Tu nekako, kada postavimo pitanje ko je danas pisac, recimo, ko je dizajner? Šta treba da ima jedan modni dizajner? Šta treba da zna modni kreator? Danas ima toliko, na ovim društvenim mrežama možete videti toliko tih nekih brendova, imena, ja dođem, skinem s interneta neke kreacije, imam love, pa krenem u neki biznis, dam šnajderkama da mi sašiju to što sam navodno ja iskreirala i to prolazi. Sve ste sami lepo rekli, sve ste rekli lepo sami. Vidite, ono što o čemu se radi, mi ne diktiramo modu sa ovih prostora. Postoje dva centra iz kojeg se moda diktira, to su Milano i Pariz.
I naravno postoje ti veliki brendovi, fashion brendovi koji se zaista bave dizajnom. Sve ostalo su kopije. Znači čak i ovi fast fashion brendovi izlače inspiraciju gledajući te ozbiljne velike stare modne kuće. E sad, ono što razlikuje sve te druge koji su dizajneri wanna be i te ozbiljne dizajnere jeste kvalitet materijala, marketing, kvalitet izrade, znači neuporedive su cene, ali toliko je moda dostupna u eri interneta da jednostavno svako ko poželi ima malo ukusa može da bude dizajner, nije problem. Samo odabere se sa Instagrama to, sklopi kolekciju, to je početak i kraj. I znate šta, ja sam dugo razmišljala o tome zašto ima toliko dizajnera. Pa mi ne možemo nikoga povrediti našom profesijom. Zato što eventualno šta može da se desi, to je da neko bude loše obučen. Recimo, ne može svako da bude kardiolog. Ili da mu se raspadne haljina posle 30. Pa i to je u redu, mislim. Koliko para, toliko muzike. I to je u redu. Sve to može, znači koliko platite, to ćete dobiti. Ali nije to baš jeftino. Ja ne znam kakve su cene u gradu. Ja znam, vidim da je doba matura, ali zaista ne znam kako se kreću cene maturskih haljina. Da, pa ne samo o maturskim haljama, nego baš kada pričamo o tim, što vi kažete, bona bi, evo, ja mogu da se pridružim tome. Ali svako ima pravo da bude, this is free country, svako može. Sad, ono što će presuditi, to je tržište. Koliko će tržište to da prihvati i koliko to zaista može da se razvije u ozbiljan modni brand. Da vas pitam sad i ovo, zašto pravite reviju, vi konkretno? Bilo je, razgovarala sam i sa drugim dizajnerima, a zašto to pitam? Zato što danas imate modne blogerke koje imaju u milionima se broj pratilaca i vi sada možete da kažete što bi ja ulagala, maltretirala se i bila u haosu i evo, nek jedna od njih obuče i postavi na svoj Instagram profil moju par modela iz moje nove modne kolekcije, to će vidjeti onaj ko treba da vidi, pomama će da bude za tim modelom. Zašto bih ja pravila modnu reviju? Pa vrlo lepo ste to formulisali i to su stvari koje se zaista pojavljuju kao pitanja u glavama svih nas dizajnera, da li praviti modnu reviju u zemlji gde nema velikoprodajnih bajera, kupaca. Pa onda smo nekako došli do zaključka, to jest ja sam došla do zaključka da to mora da bude stvar prestiža i to mora da bude nešto zašto. Ako ja znam da imam određeni datum i da tog datuma treba da prikažem kolekciju, ja moram da se skoncentrišim i da napravim tih 30, 40, 50 izlaza. To može da bude kada razvijemo kolekciju 100 komada nekih odevnih, obuvnih. To me natera da nekako tu svoju kreativnost fokusiram na to da to mora da se prikaže, to mora da bude usklađena priča, jednostavno me natera da uobličim svoju priču za određenu sezonu. E sad, da li ima koristi ako me to pitate? Koliko značaja ima u tom smislu? Koristi nema. Koristi nema, ali kratkoročne koristi nema, ali dugoročne koristi ima, ali to je na neki način pumpanje brenda, to je na neki način stvar prestiža, ko može, ko ne može da napravi ozbiljnu kolekciju. Samim tim i dalje pokazujemo da smo ozbiljne modne kuće, koliko to može u Srbiji neko da bude. A ide li se ka tome da potpuno se obesmisli Fashion Week, modna revija i da sve pređe na to online? Pa ne može, evo vidite da su tokom korone i veliki brendovi pokušavali online da prikazuju revije, međutim, to nije isto, mislim, zato što kada vi vidite uživo te materijale, kada vidite kvalitet tih materijala, lepršavost i tako dalje, to nije isti doživlje kao kad to gledate na tom telefonskom ekranu. Tako da ljudi u osnovu vole da budu prisutni i to je znak prestiža biti na modnoj reviji nečijoj. Tako da se sve to skupi, mislim da ćemo još uvek raditi modne revije, ali da nećemo imati direktnu, već indirektnu korist od toga. Ima poseban značaj. A sa kakvim vi utiscima dolazite sa svoje modne revije? Šta ste želili da prikažete? Koje su to boje? Koji su to materijali? I šta je to, kažu, kada dođu sa vaše revije, publika uživala u modelima u vašem prepoznatljivom stilu?
potpuno je bio neprepoznatljiv. Ja ne znam, prepoznatljiv si. Ja ne znam ko je to rekao, ovo je bilo nešto što je bilo potpuno drugačije od svega što sam do sada radila. Ma nema šanse, Irena Grahovac uvek ima nešto što je, što možeš da prepoznaš. Prepoznatljivo, da, ali nije, pazite, ovo je kolekcija, ne znam da li ste dobili snima kolekcije. Ja da, imamo sve vreme, puštamo. Mogu da... Evo sad možda smo u ovom trenutku, ali ide. Ali ne znam da li su vam poslati... Da, pustite da vidimo još koliko. Ne znam da li su vam poslati pravi snimak. Da, ja sam prikazala... To nije, to je snimak od pre 3 godine, oni vam nisu poslali pravu reviju. Nisu poslali pravu reviju? Ne. To je ono što su nam poslali. To ću se ja s njima obračunati. Dobro, obračunajte se. To znači ovo što draga publika gleda, to što nije kolekcija... Ajde, onda da skinemo. Skinemo kolekciju, to nije ta kolekcija. Eto, čekali smo da je vidimo, ali na kraju... Zbog toga smo pomerili čitav ikad. Znači, potpuno su promenjene forme. Ovog puta, pošto sam ja bila vrlo poznata po tim nekim modelima koji su onako dobro ukrojeni, prate liniju tela i to su, gospođe vole da nosili, su njima bile i tekako zgodne. Nekako sam ispoštovala te forme koje su inače trend u svetu, bavila sam se tim trapez formama, balonima i to je potpuno drugačije izgledalo. Ova kolekcija je predkolekcija za jesen zimu 2022-2023. i radila sam uglavnom od veštačkih materijala, znači i vrlo malo jagnjeće kože. Tako da nije uopšte bila prepoznatljiva kolekcija ni po formi, nije karakteristična za moj rad. Ne bismo mogli da kažemo ovo je Irena Grahovac. Pa mogli ste da kažete ovo je ozbiljan brend, mogli biste da kažete, ali ne biste mogli na prvi pogled kažete da li je to Irena Grahovac, jer ja smatram da dizajneri moraju da evoluiraju iz sezone u sezonu, da ti neki trendovi i što se tiče samih materijala i samih formi moraju da se promene i primene kroz aktualne kolekcije. Da ako stagniramo, onda nazadujemo, to je moja čuvena filozofija. Znači, uvek treba ići korak napred. Ja mislim da je to bilo vrlo neobično, meni je žao što niste dobili snimak. I meni, evo, pojedo se živi. Od boja je naravno bila ta neka kraljevska plava, bila je neka kivi zelena, znači imali smo modru, imali smo žuta je zatvorila kolekciju, reviju, tako da je bilo vrlo neobično i mislim da je publika prvo bila zbunjena, a onda sam dobila otprilike pohvale u smislu možda ti imamo najbolje kolekcije do sada. Ali ja uvijek volim da mi to kažu. A da nije ovo? Ne, ovo je pre 4 godine. Ajde sad gledocima da dam savjet, ta brza pomoć, da imate li na vašoj Instagram stranici? Na mojoj Instagram stranici od danas popodne će biti postavljeno, tako da će moći da pogledaju. Ja imam neke snimke sa revije, ali to je vrlo neprofesionalno. Znate ono što su prijatelji snimali telefonima. Očekujem da će mi Selek danas dostaviti, pošto vidim da ni vama nije dostavio, da će mi dostaviti snimak revije i da ću moći da to približim mojoj publici. Izvinite, žao mi je zbog ovoga. Da, meni je isto žao, ali evo, mogu kod vas popodne još na vašoj Instagram stranici da proveru. Ali sam dovolila da vi pogledate i da zajedno prokomentarišemo. Da, to je bio cilj. Baš ste se udubili u ovu tematiku modnu i da ste mnogo bolje to formulisali. Šta nam smeta da se opet vidimo sledeći vikend, što se mene tiče, možda. Ja ću doći sa celokupnim snimkom, još ću da umontiram, da ta kolekcija ide brzo, da ne bili gubili vreme u tokom praznog hoda na pisti. Može. I moram da iskoristim vaše prisustvo i sada, kada govorimo o modi na beogradskim ulicama. I evo sad ovo predstojeće leto, nekako se čini sve isto kao i prošle godine, šareno, lepršavo ili ne znamo da prepoznamo da tu ima još nečeg. Znate šta, ja sam neko ko se jako slabo kreće, ja sam gore iznad Novog groblja mi je atelje i tu i živim i vrlo retko silazim u grad, što ja kažem, ja sam na svom prestolu zvezdarskom, šalim se. Pa vidite, ako govorimo o tome da se moda svela na to, da se kupaju par tih fast fashion brendova, na svu sreću ja ne proizvodim letnje kolekcije, tako da to mene uopšte ne dotiče, mogu da budem objektivni posmatrač, ali ako svi kupuju u 5 modnih kuća, onda naravno da svi izgledaju isto. I to je početak i kraj priče. Naravno, postoje žene koje se zaista bave svojim stilom, koje tome polažu mnogo pažnje i koje izgledaju drugačije, ali da li je moda ono što svi nose ili je moda ono što neko prvi ponese? To je sada velika filozofija. Šta je moderno? Eto, čako ćemo i da završimo, pa malo da razmislimo. Ako svi nose, onda to više nije moda. Da. Onda očekujemo nešto novo. Moderno je ono što prvih
nekoliko hrabrih žena ponese, pa onda to prihvati većina. Ono što nosi većina, to je uniforma, ne moda. Dobro, volim kada naučim nešto iz svakog razgovora koji vodim. Mnogo vam hvala i ispravit ćemo ovo. Nemam ništa protiv zaista da se vidimo ponovo i da pokažemo. Mogu vam reći da ste me mnogo zanimljivih stvari pitali i da sam počela da razmišljam o tome kako vi to ste sagledali, a niste u modnom svetu. Hvala vama. Hvala vam.